Šta će to? Marko. Ovo je za tebe. Šta će mi to? Šta će mi ovoliko? Daj, ajde, to ti je da imaš za sladoled. Neću, aj na ovo, uzmi ovo. Pa vidi ga, uzmi, treba ti keš, šta ćeš pješke od Sarajeva do aerodroma? Ajde, spremi to. Imam ja nekih para. A šta ćemo se svađat sad? Nećemo, pravo sam. Aj, spremi to. Hvala ti. Nisi mislio da ću ti ja spasit guzicu, a? Nije bilo na kraj pameti. Ne. To ti je život. Pun iznenađenja. Ja, dobar si ti lik, znaš. Mi sam se upoznali pod nekim drugačijim okolnostima, možda bi bili i prijatelji. Ma ne bi. Ne. Dizao bi mi tlaki da smo bili na istoj strani zakona. A isto. A i ti meni isto. A ništa. E, dobro, ovo bi još... Od Ante očekivao, ali od tebe... Šta, samo sam išao sam ti pružit ruku, Hvala ti, Marko. Ajde.